Ovako par pitanja može. Može. Volite li svog muža? Živim s njim 25 godina. Baš već. Volite li svoju ženu? Svakako. Što mislite, utiče li ljubomora na život? Pa, kod nekog može, u mene ne utiče. Nisam ljubomoran, a izrastu volim svoju ženu. Hvala vam. Neće, zdravo. Zdravo. Sve malo, kako si? Evo, dobro, što ti radiš? Evo, ništa, pijemo piće, jel? Možemo par pitanja. Može. Imaš li djevojku? Svakako, da. Voliš li svoju djevojku? Da li si zaljubljen? Da je ne volim, ne se zabavljam. Mm-hmm. Fino, tako. Jel tako, jel to normalno, jel tako, za život? No, normalno, za dvoje mladih. Da li si ljubomora možda? Pomalo. Aha. A što misliš, utiče ljubomora na život dvoje mladih? Nimalo, samo više poboljšava ljubav. A što bi radio da te djevojka vara, da saznaš da te vara? Poginuo bi za nju. Ništa. Zabavljala bi se još više dok ne otkrijemo je li to istina ili nije. A kad otkrijemo istinu da raskit i tako dalje i tako dalje. Hvala ti. Zdravo. Zdravo. Šta radite, sjedite? Evo, odmaramo. Šta ćemo raditi, snijemo se, nemojte nas javati. Ovo je aketa ljubavna tema. Djevojka svoje, pa što ne volio jevu? Ako je djevojka, moram je voliti, jel tako? Pitanje, diskusabilno. Kao muškarac, da li si ljubomoran? Na svoje djevojka, ali nisam. Muškarce druge? A na drugi muškarci isto nisam. Sve će biti ljubomoran. Pa kad gledaju tvoj djevojk, molim te. Aha, pa ona je za gledanje, nije moja pepeljara jebo, mora se gledat, jel tako? Šta ja znam, šta je, nisam ljubomoran, nisam. Šta bi uradio da znaš da te vara? Šta me pita? Ne znam stvarno šta bi radio. Ja mislim da bi ubio. šalim se. Ja mislim da bi bilo malo svađi ili jedan klasični nokaut. Hvala. Ja, pita i on ima cur, pita njega uvodi. Hajde, reći ti. Što misliš, utječe li ljubomora na život dvoje mladi? Buji dvoje mladi, bulija i senke, evo. Preći. Eto, ja mislim da utječi. Yes. Imaš ti djevoj? Trenutno nema, ali sam zaljubljen. Zaljubljen si? To si ljubomoran na drugom škarcu. Kako će biti ljubomoran kad nemam djevojku? Ne moraš imati. A ja sam nabulija ljubomoran. Dobro, hvala ti. Zdravo, kako si? Zdravo, šta ima? Zdravo, evo nema ništa, sve štima. Dobro, sunce si, jel da? Ovo, da te pitam jedno par pitanja, ovako, ljubavna je tema. Može. Ovako, voliš li svoju ženu? U stvari imaš ženu, voliš li? Imam ženu i volim ženu. Voliš? Da. A ovaj, što misliš, utiče li ljubomora na život dvoje mladih? Pa, život na dvoje mladih zavisi kako kome. Meni ne. Jer ja sam čovjek, od danas do sutra živim svoj život kako ja želim. A šta ako te žene prevari? Ovaj, šta bi uradio? Mene moja žena kad prevarila, znao se, razvod braka, normalno, život ide dalje, život teče dalje, ja svoj život živim i dalje, ona svoj život živi i dalje, kao što je živjela. A što misliš da ti nju prevariš, šta bi ona uradila? Pa zavisi, svi muškarci nisu kao što svi misli. Žena svoj život živi i dalje, a ja svoj život živim i dalje. Ali ostajem u braku i dalje. A ostajem u braku i dalje. Prevari. Da li si ti zaljubim svoj djevoj? Nisam. Kako to? Eto, lijep. Da li si ljubomoran kao muškarac? Nisam. Nisi? Dobro. A ja sam zaljubim, šalim se vam. Dobro. A ovaj, što misliš, utiče ljubomora na dvoje mladi, na živa dvoje mladi? Ne utiče. Zove si za koga, za mene ne utiče. Što bi ti uradio da saznaš da je tvoja djevojka vara? Što bi uradio? Razvod ljubavi. Pitaj. Dobro, hvala vam.